Sad da krećemo. Krenuo sam battle slučajno, nisam uglavio snimanje. Ništa, valjda. I elektro. Ajmo, elektro da bacimo. Super. Super za elektra. Dobro je griv jer tamo napada. Nije to tako dobro, nevam kako. Masketar je tu. Sad ćemo. Sa Royal Giantom. Bular, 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 gurni ga, gurni ga, to! Arčari, arčari, arčari. To, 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 sad imamo ovog, sad imamo ovog za ovo. Idemo logoti. Bama, i svi se pada. Sada ovako nek se ono odbeni. Kada ti imamo sad pogleda, to je šta. Brani. Bum, kako se... Imaju lava lum, brate. Dobro je, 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 dobro je. Dobro, dobro, dobro je, dobro je, dobro je, dobro, dobro, dobro je, dobro je, samo gledaj sve, Gravy mora biti, dobar si sada i ti. Ljudi, izvinite, sad stane, ovo sam ja nešto tražim, po z za jete. Ajde, ko će da se javi, a mi krećemo na kibarlu. Dajme samo ko će da se javi. Niko, a? Snimam, ajde. Ajde, ajde, više nek se neko javi. Tva ima što treba za tier 6, znači stižemo tier 6, nevjerovatno. Ajme sad nešto ja to uvedim se neko. Da, ovdje ima legend česko, niću danas zabiti. O daj, brate, niko se ne javlja. Ajmo sam u battle, tako da... Valjda je ovo moj deck. Dobar je deck. Buta. Idemo u battle ram. Ovako, juče nisam bi bacio klip. Ide zep, ide zep, ide zep. To... Da nije to. Sad ura neki čovječe, spregao mi je samo, sve opet još spregao mi je spaca. I pa nismo se, a onda musketar će nešto. Ma ne, obično uradi. Sad bi ovdje trebalo. Tako, napadam bit ću. Znači, radio je dosta. To. Ja nisam negličak. Samo ostakavljeno.
Батл рамочи. Сейчас в этом ради. Вы что? Ну, ты стоишь, чай. Моралась, сказала. А что это нас? Не, не, не. Уничтожите то. Миньоны. Алло, бре. Едва. Следующий там фарбл. Не, не, сама. Лечим ovako Giant-a. Ajmo farbu Ajvić još. Samo roknemo, a malo cepnemo. Jedan zep. To je to. Tam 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 Бигу, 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 то, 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 не, не, Батлрам, Батлрам, само убитый. Бар я не ништя. Дай, немой, давай. Како глуп, сам изгубил. Гаргамел, дай сам. Cioè, non è nuovo. Draft. Ok. Dai, ho i giovani normali. Ajmo, čekamo jedno Rika, čekamo jedno Rika. Da li da je Rika ruka battle-ove? A ja ću trebati da se podignem sa Clanchestom. Sad, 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 evo mogu da budete, daj. Mogli bi. Mogli bi, aba. Ajmo. Njeni. Level 16 i mnogo su jači. Hvala, hvala, bobijemo. Ok, ooo. Ovako. Pogodi, pogodi. To pogodi, jop. Daj. To pogodi. Ok, ajmo opet ovo. I minioni. Aha, skinit ćemo opet više nego što. Dajmo ovo. Ubijakite. Branimo. To. Branio sam. Tako nekada. Dobro, idu. Fireball na Wizarda. Bum! Otaj. Sušli.
Ljudi, moram sad, ajde. To niče. Ali, žaj, hoće. Idemo za tamo ovom stranu, imam zep, tako da... Znači, zep. Zep. Da... Da ovo idemo. Ne, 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 ne. No, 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 no. Don't join, don't join, don't join. Aman, taman, nisi kako. Kako treba. Bum. Nisam pogodio. Nisam pogodio. Nisam pogodio. Nisam pogodio. A sad vam se no te jeste ajmo ajmo sad sepamo dobro je 33 plus trofeja nice sad samo rokaj rokaj to uskoro klan čestir 6 11 minuta za ovo je zadnji bet ćemo se pozdravimo. Ajmo ovako. Battle Ram, Battle Ram. Ide Juri. Battle Ram, to, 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 to. Sad uništavit, sad uništavit, sad uništavit. Tu je... Da ćemo šalci. Na ovo i ovo. I ovako ćemo ovo. Neki japanac, joj. Ajmo ovako, nije loš. Big Ober. Ostalo onda ovdje idemo i onda se još minijoni. Samo još minijoni i onda gađemo. To je to, to je to. Imamo i zep. Ako bude neka karta. Ako ne mogu da rišim. Ovo, ušli su u ovo, to, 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 store. Ovo i sve rešavamo, čekaj, sve će reši, farbalo. Ovo možemo da oderemo, iako kines. Giant ovako, jedan i ovo se. Dobro, sad sigurno njega, sad imamo ovako, i onda se se. Neka on ode. Boli me briga, sad ovako i bar je da ubio ovu stvar. Giant će se strušio još jedan tako. To. To, to, to. Minion je struše Knighta. Skeleton nam je struše Hoga. Hog pada. Sada neki zep. Zep. Neće. Ok, ne može da paš. Skeleton Army, ajde, rokaju, rokaju, rokaju. Skeleton Army, ajmo. Mi, bam. To je to, dobili smo ga. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. I vidimo se u sljedećem videu.